Poštovani građani Srbije, dame i gospodo novinari, juče smo imali razgovore. Ako mogu da vas zamolim za te telefone da ih ugasite, molim vas. Imaću sve strpljenje ovog sveta. Jel mogu da vas zamolim samo da isključite mobilne telefone? Hvala. Juče smo imali razgovore sa evropskim predstavnikom u dijalogu sa Prištinom, Miroslavom Lajčakom, i Evropska unija je pokušala koliko je to moguće da zatraži i zahteva neku vrstu deeskalacije. Ja želim samo da kažem da Republika Srbija ispunila apsolutno sve ono što se od nje tražilo da bi do deeskalacije došlo. Do deeskalacije ne dolazi zato što režim u Prištini to ne želi, a da li to još neki podržavaju ili ne, iz svega što danas budem govorio moći ćete i sami da zaključite. Već 11 godina kako učestvujem u svim razgovorima i pregovorima oko Kosova i Metohije, želim da kažem građanima Srbije da danas se naša zemlja nalazi u najtežoj situaciji, ne svojom krivicom, ne svojom neodgovornošću, ne svojom neozbiljnošću, ne svojom željom da ne budu sačuvani stabilnost i mir, već svakodnevnim aktivnostima režima u Prištini, ali i oni koji ili ćute ili blagonaklono gledaju na te akcije, a koji u stvari u ovom trenutku provode ono što bih nazvao tihim i ne sasvim tihim etničkim čišćenjem Kosova i Metohije, na kojem Srbi očigledno nemaju pravo ili ne smeju da žive, osim ako se nisu zakljeli na vernost Aljbinu Kurtiju. A takvih je, srećom, veoma malo. Zašto sam ovo rekao? Možda je trebalo da pobegnem od ovih reči. Možda nije trebalo da kažem da je u toku etničko čišćenje, bilo bi mi lakše da objasnim najvećem delu naroda koji to ne mora da osjeća na svojoj koži, i ljudima koji u ovom trenutku imaju neke druge prioritete i oko svog posla i oko svog odmora i oko svega drugog. Bilo bi mi lakše i politički, ne bih morao ništa da preduzimam. Mogao sam da zabijem glavu kao noj u pesak i da kažem ništa strašno. Još poneki Srbin je uhapšen i ništa se nije desilo. Živeli smo do sad sa tim, živjet ćemo i dalje sa tim. Da li se time dodvoravam neodgovornim tipovima koji bi svakoga dana da vode rat protiv nekoga i protiv onih koji su mnogo jači od nas, kao što je NATO, ali naravno da nikada oni ne vode taj rat nego neko drugi u njihovo ime? Ne. Ne pada mi na pamet. Ali mi takođe ne pada na pamet da lažem sopstveni narod, lažući sebe, da se stvari ne menjaju i da se ništa ne događa. U skladu sa tim, želim da vas obavestim da ta akcija pogroma, progona i etničkog čišćenja koju provodi prištinski režim nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji je dobro organizovana, planirana i suštinski podržana i od pojedinih krugova u međunarodnoj zajednici. Šta je njihov plan, šta je njihova ideja i šta je to što oni rade?
Vi ćete sada videti kroz primere, onda ćete čuti šta je to što ćemo mi da pokušamo da učinimo u narednom periodu i šta je to što ćemo stvarno da uradimo. Pod jedan, oni su doneli odluku da svuda, ta odluka je doneta još pre godinu i po dana, sve viđenije Srbe, koji bi mogli na bilo koji način da budu tačka otpora prištinskom režimu, koji bi mogli da budu neko ko neće da prihvata jednostrane prištinske odluke na dnevnom nivou, ti ljudi moraju da budu ili pohapšeni, ili ubijeni, ili sklonjeni sa Kosova i Metohije. Ta akcija je krenula još u Štrpcu. 2021. godine. Tada su uhapšeni Bratislav Nikolić, Braca, Saša Milosavljević, Dimitrije Račićević, Dragomir Milosavljević, Saša Spasić i Jadran Kostić. Nikolić je u pritvoru u Podujevu, Račićević u Gnjilanu, Milosavljević, jedan, drugi, Spasić i Kostić u severnom delu Kosovske Mitrovice. Znate li zbog čega su ti ljudi u pritvoru? U pritvoru su, dakle, već više od godinu i po dana. Jedinstven slučaj u celom svetu. Zbog tobožnje zloupotrebe službenog položaja. Jeste li čuli nekada da neko ko nije optužen za najteža krivična dela poput ubistva ili stavljanja u promet i proizvodnje opojnih droga, da je dobio ili da je ne znam kakav kriminal i koje vrednosti u pitanju, da je u pritvoru godinu i po dana. Ne postoji takav slučaj u celom svetu. Ali Štrpce je obezglavljeno i u Štrpcu više niko ne sme da podigne glavu i ne može da podigne glavu, bar oni tako misle i misle da su na takav način rešili problem. Ćuti Eulex, ćuti cela međunarodna zajednica. Mogao sam i ja da ćutim, niko u Srbiji se, celoj Srbiji se ne bi ni setio. Ne mogu da ćutim zato što neću da učestvujem, neću da saučestvujem u progonu svog naroda time što bih se pravio naivan, kao što se prave mnogi u svetu. I da sebe ograničavam u tome hoću li istinu da kažem ljudima ili ne. Uhapšeni su od kada je Kurti preuzeo vlast i Dušan Arsić, raseljeno lice iz Matičana, i Časlav Jolić, raseljeno lice iz Istoka. Jedan je u pritvoru u Mitrovici, drugi u Podujevu. I Milorad Đoković, povratnik u Vitomiricu Peć, u pritvoru u Podujevu. Uvek istraga traje. Uhapšen je i Bajrović Ekrem, raseljeno lice iz Peći. I Gavrilo Milosavljević, obojica su u Podujevu. I Milja Nadžić iz Večana, tek kada je položio 20.000 evra, brani se sa slobode. Dejan Pantić u kućnom pritvoru. Slađan Trajković i dalje istraga u toku za izmišljene zločine 24 godine kasnije, nalazi se u Podujevu. Zlatko Arsić iz Selajnovce, Kamenica. Takođe, navodne ratne zločine protiv Albanaca, pritvor u Podujevu. Miljan Jovanović je pušten za obrazloženje da je došlo do greške u identitetu, tako redovno dolaze do greške u identitetu. Milovan Božović iz Zubinog Potoka uhapšen je 1.4.2023. zbog napada na pripadnike KPS i Euleksa. Valjda na Euleks, kad je bila ona šok bomba ili petarda neka, Bog će znati šta je u pritvoru, u Podujevu, sve izmišljeno. Nikola Todorović, rodom iz Srbice, istraga u toku zato što se suprotstavio bahatom i arogantnom ponašanju i nasilničkom ponašanju nekom policajcu albanskom na prelazu Jarinje. Radoš Petrović i Dušan Obredović, obojica iz Večana. Ovaj jedan je u pritvoru u Gnjilanu, a i užasno pretučen, a ovaj drugi u Skauci opušten da se brani posle gotovo mjesec dana sa slobode. Siniša Jevtić iz Kruševca, Ivan Sekulić iz Beograda, zbog pronađenog materijala sa srpskim obeležjima i podmetnutog hladnog oružja, što je pripremanje terorizma i huliganizom. Milun Milenković Lune iz Mitrovice 13.6.
određen pritvor u Podujevu. Nemanja Vlašković iz Leposavića u pritvoru u Podujevu. Dalibor Spasić iz Leposavića u pritvoru u Podujevu. Uroš Vukašinović iz Leposavića u pritvoru u Podujevu. Dragiša Milinović iz Kišnice zbog navodnog ratnog zločina. Kako su to sve radili i zašto su to sve radili? Ta akcija je brižljivo pripremana. Ta akcija je veoma brižljivo pripremana. Najpre je morala da bude urađena puna kriminalizacija srpskog naroda. U toj kriminalizaciji srpskog naroda pomagali su im mnogi inostrani mediji preko svojih inostranih vlada, mnogi domaći mediji preko različitih političkih struktura, a opet potaknuto od spoljnih vlada i od njihovih specijalizovanih službi za agenturno delovanje protiv slobodnih slobodarskih zemalja. Ta kriminalizacija je bila toliko jeziva da niko o Srbima na severu Kosova i Metohije više nije govorio kao o Srbima, već kao pripadnicima različitih organizovanih kriminalnih grupa koje pod kontrolom Beograda terorišu Srbe. A valjda svi ostali su dobri i samo čekaju poziv Aljbina Kurtija da učestvuju na nekakvim izborima i da pokažu koliko vole kosovsku državu i Aljbina Kurtija lično. Videli ste, ukupno takvih bilo 11 na severu Kosova, jer dvoje ljudi je pogrešilo, nisu znali o kakvim izborima reč, ukupno 13 sa greškom. Toliko je tih ljudi bilo. U toku je, pokazat ću vam ovde mapu, jednu drugi deo akcije, u kojoj pokušavaju da zapreče, da zastraše dodatno stanovništvo na severu. Ovde vam je poslednja mapa od jutros sa stanjem i sa svim onim što je takozvana kosovska policija, koja nema nikakvo pravo da u ovakvom sastavu bude na severu Kosova i Metohije. Moralo bi da bude 97% Srba, a ne 100% Albanaca. Zauzeli su sledeće tačke. Jarinje, Šarpelj, Tusniće, Bare, Lešak, Belo Brdo, Stanulović, Štava, Dren, Jošanica, Sočanica, Slatina, Bistrički most, Izvori, Junake, Hajdučki konak, Zvečan, Kosovska Mitrovica, Čabra, Zupče, Zubin potok, Gazivode, Banje, Brnjak, Bube, Zlatare, Lučki most i nešto južnije, naravno, Radopolje, prema Suvoj planini i Mokroj planini. Dakle, to su sve tačke u kojim oni pokušavaju, šta rade? Da bi pokazali da Srbi više nikada ne mogu da podignu barikade, bar oni tako misle, da bi sprečili uvoz svake robe u kojoj bi oni mogli da kontrolišu, da bi Srbi bili gladni, da bi ostali bez lekova, što ću vam sada dokazati, da bi uneli potpuni strah u svaku srpsku kuću, da više niko ne sme ni da pomisli da bude Srbin i ne bi li mogli da skupom kupovinom obezbede prisustvo onih bednih Srba koji bi po svaku cenu želeli da se dodvore okupatoru i da urade nešto protiv sopstvenog naroda i sopstvene zemlje, a njima u korist. Takvih je veoma malo i neće ih kod Srba mnogo inače. Ima ih 30 u protivpravno formiranoj takozvanoj vojsci ili kosovskim snagama bezbednosti od ukupno 3.394 pripadnika i 2.437 u rezervnom sastavu. Planirano je da ih bude do kraja 2027. do završetka transformacije izmišljene kao nekakav okvir koji bi trebalo da bude zakonit, a sve je protivzakonit i suprotno rezoluciji 1244 i povelji Ujedinjenih nacija. Dakle, trebalo bi da ih bude 4950 do kraja 2027. Povodom tvrdnji, doći ćemo do toga šta je to što ćemo mi da uradimo, povodom tvrdnji samo da vidim gde mi je. Donesite mi, molim vas, Petre, dokaze za ono gde su pod sumnjom uhapsili ljude za hitnu pomoć i tako dalje. Dakle, Alisha Cairns, šefica spoljnopolitičkog odbora Velike Britanije, inače poznata po svom antisrpskom delovanju, poznata kao lobista albanski i bošnjački, u kojem
je lobista zato što govori sve najgore, makar i najgore laži o srpskom narodu i građanima Srbije. Sada, uz ove policijske akcije, uz sve ovo o čemu smo govorili što već rade, oni uvode dodatne elemente. Napad na još dva stuba srpskog naroda. To su Srpska pravoslavna crkva i to je zdravstveni sistem na Kosovu i Metohiji. To su dva stuba srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. I pri tome, sa pokušajem kako će da uplaše narod u kojem će ta gospođa da kaže kako će ona da zahteva istragu. Ne brini, gospođo, mi već provodimo istragu protiv tebe, da vidimo na osnovu čega si ti sve te laži iznosila i da vidimo šta je to što sve radiš, da vidimo ko te sve plaća i da vidimo zašto dovodiš u takvu poziciju Republiku Srbiju. Ako već vlada Velike Britanije nije našla za shodno da reaguje, nije problem, mi smo primorani da reagujemo. Želim da vas obavestim da vidite šta oni rade. Da vidite o napadima na hitnu pomoć i da vidite dokaze kako to izgleda. Pošto se neko bavi olajavanjem i čapra s divanima, neko u svetu mora da bude ozbiljan. Meni je ovo važno zbog istorije i zbog pozicije Republike Srbije. 21.2021. inspekcija upada u dom zdravlja u Štrpcu, tražeći anti-covid vakcine, maltretira radnike, otima vakcine. 12.4.2021. godine obijena zdravstvena ambulanta u selu Gojbulja, opština Vučitrn. 19.4.2022. u toku noći obijena zdravstvena ambulanta u Partešu. Naravno, jedino što su radili, pronalazili su vakcine i lekove koji su dolazili iz centralne Srbije. Nikada nikakvo oružje nisu pronašli. 16.7.2022. kosovska policija prilikom hapšenja za navodni šverc robe pretukla A. Dimitrijevića iz Leposavića, a vozilo hitne pomoći koje je stiglo na mesto događaja su najpre pretresali, a zatim zabranili da interveniše, iako je lice ležalo na zemlji obliveno krvlju, naravno nikakvog oružja nisu ni videli niti pronašli. Niti su mogli da podmetnu kao što su ovo što su skupljali podmetnuli u Audi uz večano. 22.7.2022. Na administrativnom prelazu Merdare pripadnici kosovske policije zadržali su dva vozila hitne pomoći iz srpskih sredina na Kosovo i Metohiji. Naravno, nisu pronašli ništa. 2.8.2022. pripadnici ROSU kidnapovali su Srbina Dejana Spahića i sanitetsko vozilo u kome se nalazio dok je prevozio medicinsku infuziju lekove na putu Leposavić-Kosovska Mitrovica. Vozilo je vraćeno, roba zaplenjena i nikada nije vraćena. Materijalna šteta velika. E, ja vam sad pokazujem zvanični dokument kosovske policije. Pogledajte. Ovo je carina Kosova, dodatni dokument. Ovde piše, citiram, okrivljeni Dejan Spahić, rođen 23.6.65. iz Večana, sa ličnim brojem tim i tim, kriv je, slušajte, zato što je 2022. godine jedinica za borbu protiv krijumčarenja carina Kosova da u Mitrovici dobila informaciju da u Mitrovici postoji, citiram, sumnjiv slučaj. Izvršili su kontrolu vozila hitne pomoći sa pomenutim vozačem, gde u ovom vozilu pronađena roba, dve tačke, hirurški materijal i infuzije vredne 11.142,81 evro, za koje on nije imao prateće dokumenta o poreklu robe. I zbog toga se i taj čovjek kažnjava kaznom od 1000 evra. Toliko o oružju Alicije Kerns. Pripadnici specijalne jedinice 20.10.22. kosovske policije sa dva oklopna vozila su u toku noći zaustavili vozilo hitne pomoći iz Zubinog potoka u selu Štuoc, izbacili vozača i pacijentkinju VK, koja je srčani bolesnik, i pola sata pretresali vozilo. Naravno, kao i uvek, nisu pronašli ništa, jer je sve zasnovano na njihovim lažima. 18.1.23. kosovska policija na administrativnom prelazu Jarinje držala sanitetsko vozilo sa KM tablicom u kome se nalazio pacijent Vasilija Tomašević, koga su nakon intervencije u Beogradu prevozili u Mitrovicu. Naravno, ništa nisu našli. 19.1.23. godine kosovska policija zadržala sanitetsko vozilo, dakle svako sanitetsko vozilo zadržavaju, maltretiraju ljude, ali apsolutno svako. Da bi mogli da kažu da su negde nešto u nekom našli, ne bi li mogli da uruše zdravstveni sistem Republike Srbije na Kosovu i Metohiji.
kome se nalazila pacijentkinja koja je ugrađena dva stenta uz obrazloženje da vozilo ima neispravnu KM tablicu. Pripadnici Kosova 14.6. su pod rotacijama zaustavili sanitetsko vozilo, pazite, pod rotacijama. Doma zdravlja Štrpce kod Vučitrna, u kome su se nalazile povređene osobe, pretresali vozilo i maltretirali medicinsko osoblje. 5.7. kosovska policija zaplenila je juče lekovi iz apoteke u Prizrenu, čije je poreklo iz centralne Srbije. Ovo vam govorim samo za vreme drugog Kurtijevog mandata, ja ovdje imam dodatni spisak za Kurtijev prvi mandat. Dakle, samo vam govorim kako se ta akcija provodi. Kada vidite, takođe, akcija koja se tiče napada na Srpsku pravoslavnu crkvu nije slučajna, nije bezazlena i nije ni malo naivna. Naime, u našim razgovorima, ja ne znam jesi li ti tada bio, Petkoviću, sa mnom, kada je Kurti govorio o Srpskoj crkvi, bio si, bio i Petković, bili su Borelji Lajčak. Ja nikada ne prenosim sve detalje, ali dobro sam se setio. Naravno, on je u jednom od tih govora rekao svojih ispraznih i uglavnom pretećih, uz najvećeg neprijatelja Kosova i države Kosova, uvek me tako počasti, ja sam veoma srećen kada ono meni na takav način govori, ali onda rekao, postoji samo jedan koji je opasniji neprijatelj od Aleksandra Vučića, a to je Srpska pravoslavna crkva. I to je odgovarajući na pitanje evropskih predstavnika govorio zašto nije zainteresovan da iz njegovog ugla na državnom nivou ili na nivou dveju delegacija razgovara o tome, već je spreman da razgovara samo po drugačijim uslovima, jer je to zajedničko nasleđe, ali nije samo što je zajedničko nasleđe što razumete šta znači, već je to valjda nasledio od Adema Demaćija, kao što mora da štiti ovog svog lopova, gradonačelnika lopova, prosto zato što zna da nema legitimitet i da je ukradena volja. Dakle, jer i on neki Demaćijev rođak, a i ovde mora da štiti Demaćijevu politiku po kojoj je Srpska pravoslavna crkva izvor svog zla i njena ideologija. To su njegove reči. Citirao, ja sam li citirao, mislim da sam baš citirao. Dakle, u toku je opšti napad na Srbe. I ja želim da ponovim, predstavnicima i Evropske unije i Sjedinjenih država smo, imajući u vidu celokupno okruženje, a ne strah sa kojim se suočavamo, ali imajući u vidu odgovornost i ozbiljnost koju posjedujemo, rekli smo, nije problem, a sve ćemo da uradimo, sve ćemo da ispunimo. Čekali smo da formirate zajednicu srpskih opština da bismo krenuli u ispunjavanje onoga o čemu smo razgovarali u Ohridu i u Briselu i u Beogradu. Čekali smo da vidimo bilo kakav ozbiljan proces po pitanju formiranja zajednice srpskih opština, ni to nismo videli. Ništa nismo videli. Čekali smo da vidimo puštenje na slobodu nevinih ljudi, jer i Euleks u svojim izveštajima, moram da kažem, je bio toliko korektan da je morao da napiše da su ti ljudi prebijani, da ne vide nikakav slučaj i da ne vide razloge zašto su ti ljudi privedeni. A onda se dogodilo dodatno i to da je prištinski režim sebi našao dovoljan razlog da uhapsi svakog Srbina, posebno na severu Kosova, jer svakome će reći da je pripadnik Brigade Sever ili da je pripadnik civilne zaštite i onda mogu da prave spiskovi u kojima će i da obezglave srpski narod, da svakoga ko učestvuje u njihovom vojstvu, da bez njega more da ostanu. To je direktan poziv na etničko čišćenje. To je najdirektniji poziv na etničko čišćenje i najbrutalniji poziv na etničko čišćenje. U skladu sa svim tim, mi smo spremni da nastavimo razgovore, ali je sada nama jasno da su se stvari otrgle kontroli. Jasno je da je Srbija saterana u ćošak i uza zid. Srpski narod u celini. I u skladu sa tim ja ću, danas i sutra sam u Beču, vraćam se, imam razgovore sa Ramom, stiže posle toga predsednik Crne Gore, tražit ću sledeće nedelje, zamolit ću, ako su zainteresovani, za hitan razgovor sa šefom NATO-a Jensom Stoltenbergom, bilo gde na kugli zemaljskoj. Oni imaju u Viljnusu
više ne znam, 11. ili 12. summit, veliki i važan summit za njih. Odmah posle toga, ako može da me primi, ako hoće da dođe, kako god hoće, da obavim poslednje razgovore koje mogu sa šefom NATO-a, da im ukažem na situaciju, da im kažem šta je to što možemo, šta je to što više ne možemo. Odmah posle tog razgovora ili istovremeno sa zahtevom za tim razgovorom, Republika Srbija tražit će po prvi put na ovakav način i zbog događaja na Kosovu i Metohiji sazivanje hitne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi želimo da se ponašamo u skladu sa rezolucijom 1244, u skladu sa međunarodno javnopravnim normama. I imajući u vidu da su životi Srba na Kosovu i Metohiji, njihova bezbednost, ali i ljudsko dostojanstvo i opstanak neposredno ugroženi, pozivajući se na to, mi ćemo zatražiti hitnu sednicu Saveta bezbednosti. Zašto nismo tražili ranije? Pa zato što znamo da je to poslednja stvar koju moramo da tražimo pre nego što određene aktivnosti budu preduzete. Koje su teške, koje su veoma teške, ali mi da dozvolimo dalji pogrom i progon i etničko čišćenje našeg stanovništva nemamo pravo. Na toj sednici ćemo zahtevati da Savet bezbednosti na osnovu svojih ovlašćenja preduzme hitne mere da zaštiti živote Srba i slobodu Srba na Kosovu i Metohiji. To konkretno znači da ćemo zahtevati da Savet bezbednosti naloži međunarodno bezbednostnim snagama KFOR da ispune obaveze koje im propisuju članovi 9 i 15 rezolucije 1244 Saveta bezbednosti, kao i članovi 3 i 4 aneksa 2 te rezolucije, te da pod 1. Momentalno na terenu onemoguće svako dalje delovanje bezbednostnih i drugih struktura privremenih institucija sa sedištem u Prištini koje ugrožava živote, slobodu, bezbednost, ljudsko dostojanstvo, opstanak Srba na Kosovu i Metohiji. Pod 2. Izvrše demilitarizaciju svih naoružanih albanskih formacija u skladu sa rezolucijom 1244. U skladu sa odgovorom, postojaće i treća tačka ili neće postojati treća tačka. U svakom slučaju, od Saveta bezbednosti ćemo makar dobiti odgovor ko ima dužnost da zaštiti živote i slobodu Srba. Da li su to snage KFOR na osnovu ovlašćenja iz rezolucije 1244 ili je za to prema Savetu bezbednosti nadležan neko drugi. Pošto obuhvat nasilja i tihi progon protiv Srba na Kosovu i Metohiji povećava rizik od njihovog potpunog nestanka sa Kosova i Metohije, mi smatramo da su sve države članice Ujedinjenih nacija međunarodno pravno obavezne da deluju kako bi sprečile takav anticivilizacijski ishod. U skladu sa tim, mi ćemo razmotriti zahtevi Srpske liste i Srpskog naroda sa Kosova i Metohije i nećemo žuriti sa tom odlukom, jer ta odluka donosi dramatično velike posledice u našem delovanju i naših policijskih i drugih snaga. A tiče se zahteva da policijske i druge bezbednosne strukture privremenih institucija u Prištini proglasimo terorističkim organizacijama. Mi ne delujemo i ne reagujemo na osnovu novinskih ili bilo kakvih drugih pritisaka i ne možemo da se ponašamo neozbiljno kako se ponaša režim Aljbina Kurtija u Prištini i na ozbiljan i odgovoran način donosit ćemo odluku i o tome ćemo u narednih 14 dana upoznati sve naše partnere u međunarodnoj zajednici, upoznat ćemo naše partnere kako na zapadu, tako i naše partnere i prijatelje na istoku. U danima koji dolaze i tačno ćemo ove sledeće nedelje obavestiti kada smo uputili zahtev za hitnom sednicom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Koliki je značaj te sednice, jasno vam je da ću ja zaustaviti sve svoje obaveze i lično ću kao predsednik Republike prisustvovati sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, ukoliko do nje dođe, ja verujem da će doći. A posle toga ćemo govoriti o svemu drugom. Nadam se da će do tada svi ljudi razumeti i pokušati da sačuvaju živote Srba, jer svi govore o nekakvim napadima,
Video sam premijere pojedinih zapadnih zemalja pričaju o napadima na novinare. A sram ih bilo, nisu se setili ni da pitaju kako je Dragiša Galjak. I ne pitaju koga je upucao. Vidite, čovjek je kažnjen zato što je nosio infuziju. Zato što je nosio lekove. Uhapšen, prebijen i kažnjen. A jeste li čuli da neko pita ko je pucao u leđe Dragiši Galjku? Srbinu iz Kosovske Mitrovice. Jeste čuli da to nekog briga? Jeste čuli da to nekog interesa? Nismo mogli da čujemo nijedkoga. U isto vreme želim da pozovem vladu Srbije da se snažnije posveti daljem napretku i razvoju Srbije. Dobre su vesti koje se tiču stranih direktnih investicija. U prvih 6 meseci precizan podatak 2 milijarde 122 miliona, što je za 31% više nego prošle godine. Uvijek se ubrzava u 3. i 4. kvartalu. Verujemo da može ova godina da bude rekordna po pitanju stranih direktnih investicija, da premaše čak i 4,5 milijarde. To bi bilo izuzetno. Sve veći udeo je azijskih investicija i Narodne Republike Kine i Japana, dok se smanjuje udeo u ukupnim investicijama nekih drugih. Za nas je važno da ih imamo uvek više, ali molim vladu da se posebno posveti rastu bruto domaćeg proizvoda i u rudarstvu, to se tiče većeg kopanja uglja, pre svega. Posebno ih molim da se posvete građevinarstvu i velikim reformama gde bismo visoke kamatne stope mogli da nadoknadimo na neke druge načine, da izađu sa novim predlozima i da to ubrzamo u 3. i 4. kvartalu, jer nam od stope rasta zavisi sve drugo. Sljedeće nedelje ću najverovatnije potpisati odluku o zabrani daljeg izvoza municije, proverit ćemo kako nam stoje ugovori, o zabrani izvoza bilo kakvog oružja, bilo kakve municije iz Republike Srbije, zato što je vitalni nacionalni interes Republike Srbije u ovom trenutku ugrožen do njenog poslednjeg stepena i sve je neophodno da bude pripremljeno u slučaju agresije na Republiku Srbiju. Sve logističke pripreme se provode, sve ono što je potrebno za građane da znaju da imamo dovoljno gasa za predstojeću zimu, ukupno 584 miliona kubnih metara u ovom trenutku, što u Mađarskoj, što na teritoriji Republike Srbije, to su uvek dovoljne rezerve da prezimimo mirno. Što se tiče goriva, imamo 92 dana benzina, 81 dan izvinjavam se, 92 dana dizela, 81 dan benzina. Što se tiče naše vojske, potpuno su sve popune izvršene i hrane, 100% popune hranom izvršene i gorivom, tako da vredno smo radili u prethodnom periodu i građani su imali ozbiljnu i odgovornu vlast koja je spremna i za zimu i spremna za sve druge izazove. Izvolite, ako imate neko pitanje. Hvala, predsjedniče. Izvolite. Agencija Tanjug, Julija Bakić. Julija, izvoli. Dobar dan, predsjedniče. Imam jedno pitanje za vas. Spomenuli ste u svom izlaganju da putujete u Beč. Tamo ćete se sastati sa austrijskim i mađarskim premijerima. U pitanju je trilaterala. O čemu ćete konkretno razgovarati, odnosno šta će biti glavne teme? Hvala. Razgovarat ćemo o migratornim kretanjima, razgovarat ćemo i o svim drugim pitanjima i sa Nehamerom i Orbanom, koji su istinski prijatelji naše zemlje. Izvolite. Da ubrzamo se malo. Izvolite, Petar Gajić, Televizija N1. Izvoli, Petre. Dobar dan, poštovanje. Moje prvo pitanje na osnovu ovoga što ste malo pre rekli, da li se mi to spremamo za rat? I šta ako odgovor iz Stoltenberga i na ovoj sednici Saveta bezbednosti koju ćete tražiti bude, pretpostavljam, neodređen, ne negativan, ali ako bude neodređen. I moje drugo pitanje, kako je vaše mišljenje o nastupu ministra Martinovića na sednici Narodne skupštine? Da li ljudi koji nemaju decu ne mogu i da ih vole? I da li mislite da je taj nastup bio dostojan jednog ministra u vladi Srbije? Hvala. Zahvaljujem se. Srbija se ne sprema za bilo kakve ratove. Srbija učinila sve
da deeskalira sukob. Znam ja šta je vaša namera, da biste rekli kako vas neko vraća u 90. jer se sprema za rat, a ukoliko ne reaguje na progon Srba da se kaže obećavali su da će da brane Srbe, pa ih nikad ne brane. Šta god da uradimo, uvek ćemo biti krivi. I to nije od juče, to je već Bog zna koliko godina. Srbija se ne sprema za rat, ali je Srbija spremna da sačuva živote svog naroda i Srbija je spremna da sačuva svoju zemlju od svih onih koji bi potencijalno želeli da ugroze i njen integritet i suverenitet i živote pripadnika našeg naroda i naših građana. Tako da ta pretnja koju ste hteli da mi iznesete, kako ćete da nas optužite da se pripremamo za rat, vam na vašu žalost, a na sreću srpskog naroda nije prošla, jer ponavljam, Srbija je ispunila sve zahteve koje od nje tražila Evropska unija, spremna da nastavi dalje da radi na deeskalaciji, ali to ne zavisi samo od nas. Što se tiče vašeg drugog pitanja, vidite, hvala vam na tom pitanju. Niti sam pratio, niti sam znao sve. A onda sam, niti sam znao išta šta se događalo. Onda sam sa danom zakašnjenja tražio da pogledam neka dva sata tokom noći šta se zbivalo u Narodnoj skupštini. Video sam mnogo besprizornih izjava, mnogo nekulturnih i najprimitivnijih mogućih napada, ne samo na ministra Martinovića, već i na mene, Anu Brnabić, na svakog od nas. I vidjet ćete sada razliku između mene i sebe. Vidite, vi koji ste hvalili i pozivali u goste neke i kod vas su izgovarali one reči da moje dete i moga brata treba neko da siluje i da treba da završi u šahtu ubijen, na to niste reagovali, već vam je to uvijek bilo simpatično, pa ste ih pozivali da to ponavljaju u vašem studiju više puta. I to je valjda normalno, od strane istih onih koji su se našli uvređeni. Jer ako su u pitanju deca Aleksandra Vučića, ta deca su dobra samo kad su mrtva deca. I uvek ste ćutali na to, i uvek to opravdavali i pitali se, pa šta ima veze da završi kao Gadafi u šahtu, pa šta to znači, ne znači to to. To znači, ne znam šta to valjda znači, da im beru ljubičice i visi babe da im donose. Ili paradajz, rani, mladi, ili Bog zna šta već. Koliko ste se pravili puta naivne. Vidite, ja sam pozvao Martinovića i iskazao svoje ne samo neslaganje, već svoje ogorčenje. Bez obzira na to koliko vam bio pritisnut i koliko su brutalnih i bljutavih gadosti izgovarali tog dana, mnogo gorih od toga što je izgovorio Martinović u Narodnoj skupštini. I rekao mu da se povuče iz Narodne skupštine Republike Srbije, zato što sam smatrao da tako nešto ne smete da uradite. Ja u svojoj porodici imam žene koje bi volele da budu majke, a ne mogu da budu majke. Koje bi sve na svetu dale da budu majke. I ne mogu da budu majke. U svojoj najbližoj porodici. I da nemam, rekao bih mu isto. I ja znam da on to tako nije ni mislio, ali i svakako će se izviniti. A inače je rasturao ove koji pojma nemaju o politici ceo dan, a onda je napravio tu veliku grešku i zbog toga snosi konsekvence. Da vi pričate o pristojnosti, a znate šta je vaša reakcija na to? Ne pitat ćemo predsednika šta misli o tome, a kao što vidite ja se ponašam kao predsednik svih građana i osuđujem sve, za razliku od vas. Znate li koja je vaša reakcija? Jutros ćutite kad kod vas u studiju gostuju, pa kad govore, pošto su mi to preneli, lepi ćuta, pošto on valjda sebe smatra lepim. Jeste vi liberales, vi imate zube, mi nemamo. Vi kad završite osnovnu školu, a mi budemo najbolji na fakultetu, vi ste školovani, mi smo budale nepismeni. Taj lepi ćuta je rekao, kaže, ušati trovač. To je vaš argument, ušati trovač. Treba pogledamo neko od svoje dece, da li ima uši klempove, pa da kažem, ovi ćute će da ga nazove ušatim trovačem. Ili da pročitam tekst novinara jednog iz vaše grupe, koji je takve gadosti iznio i kojim je rekao da ga se majka stidi zato što je najružniji čovjek na svetu. Ili nešto još gore od toga, prljavije i gore, poput Draže Petrovića. Lepi Draže. Lepi Draže i lepi ćute. Svi žalite s nekim. Šta ste vi? Komisija za lepotu?
Šta ste vi, ko ste vi? Jeste li imate pravo da maltretirate svakog u Srbiji kako vam padne na pamet? Obmanjujete, izvrćete sve na opačke. Ja ću uvijek da se ponašam kao predsjednik Republike. Lično sam pozvao Martinovića. Lično sam mu rekao šta smatram lošim. On se i meni, kao svom drugu, saborcu, izvinio. Znam da mu je žao zbog toga, ali ja razumem da čovjek nije mogao da izdrži takav jezivi pritisak. Celodnevni pritisak bahaćenja, psovanja, vikanja, urlanja, pištanja i svega drugog. Da vam ja pokažem kakva manjina maltretira većinu u Srbiji. Pogledajte poslednje istraživanja javnog mnenja. Pogledajte da vidite šta narod misli o maltretiranju građana i po gazeli, i po putevima, i po autoputevima. A ćutimo, pustili sve. Radite šta hoćete, kršite zakone. Radite sve što god poželite, samo da bismo mogli da se posvetimo državi, da se neko u ovoj zemlji bavi svojom državom i državnim pitanjima. A ne cirkuskim aktivnostima, kako će lepi Ćute i lepi Draža da budu neko i nešto u jednoj državi. I to bez izbora, ako može. Uz te pretnje, ja vam kažem, neće biti izbora, to kaže onaj treći. Tako su govorili 2020, ako se sećate. Izvolite, treći. Izvolite, televizija Pink, Mara Dragović, Mara, izvolim. Hvala, dobar dan predsjedniče. Imam nekoliko pitanja za vas. Kako vidite posljednje provokacije Aljbina Kurtija? Šta je cilj i zašto međunarodna zajednica ne govorio radi nešto? Govorio sam Mara o tome celu konferenciju, izvinite. Ali nešto konkretnije? Ne znam šta bih konkretnije rekao o svim našim potezima i njihovim. Zašto međunarodna zajednica ne preduzme nešto konkretnije? Aha, okej, izvinite. Možeš, Mara, sva pitanja odjednom pa da... Posle nedavne posete premijera Holandije i Luksemburga, list danas piše da Luksemburg ipak nije toliko jak igrač. Zašto im smetaju evropski zvaničnici koji dolaze u Srbiju? I poslednje pitanje, sociolog Jovo Bakić kaže da je SNS krdo i da je potrebno pronaći lovce koji će to krdo rasterati. Hvala. Za mene ovo prvo pitanje najvažnije. I u pravu ste, ja nisam o tome govorio ako sam vas dva puta ispravio. A želeo sam o tome da govorim. Vidite šta oni rade zajednički. Ne mislim da svi... Prvo ja moram da kažem da sa KFOR-om, KFOR se vrlo profesionalno ponaša. Cele priče oko međunarodne zajednice, NATO-ve snage, ili snage NATO-a, snage KFOR-a se ponašaju najprofesionalnije i najozbiljnije. Ja mislim da tu u Mojsiloviću, Vučeviću, nemamo baš nikakvih. Ne možemo da kažemo bilo šta da je nepošteno u komunikaciji sa njima. Šta rade ovi drugi? Naravno, Kvinta drži pod kontrolom sve procese od Euleksa do NATO-a i svega drugog. Kvinta, to su pet najmoćnijih zapadnih zemalja sveta koje predvode Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka, Francuska i Italija. Dakle. Šta oni rade? Oni puštaju, ispituju kao u nekom opitnom centru do poslednjeg trenutka gde su živci Beograda i Srbije, a da urade svi zajedno što je moguće više posla. Da kažu da su to baš protiv Kurtijevih mera, a da Kurtiju dopuštaju, jer NATO je mogao da kaže nećemo da dozvolimo tvom ministru da dođe u opštinske prostorije. Mogao je da kaže nećemo da vam dozvolimo da protivpravno zaposedate sve ovo na severu Kosova i Metohije. Ništa od toga nisu rekli. Sve ovo je izvor i uzrok krize na Kosovu i Metohiji. Nisu to rekli zato što se oni nadaju, ako je moguće da se u tišini problem Srba reši, a jedini način da se problem Srba reši je to da Srba ne bude na severu Kosovu i Metohiji. Nema Albanaca koji žive na severu Kosovu i Metohiji. Ima ih u nešto malo u Zupču i Čabri, ima ih nešto malo u Bošnjačkoj Mahali, i imate u Košutovu jedino selo u Leposavićkoj opštini. Nema ih nigde više. 2%. Ne možete napraviti sever Kosova albanskim na silu. Ali oni pokušavaju da urade sve i da guraju što je dalje moguće. Sve je kod njih normalno. Kad uhapse ljude zbog majice, i to je normalno. I normalno i da lažu. Sve je normalno.
jer sve im je dozvoljeno, zato što je to njihovo čedo. Suštinski nemojte da očekujete da će tu stvari da se promene. Zašto ste pominjali sankcije prema Srbiji? Što to Srbija nije uradila? A ja sam potvrdio, sve smo uradili. Sve. I potvrdio šta smo spremni da uradimo. U razgovorima sa njima. Nije dovoljno. Znate zašto nije dovoljno? Zašto će uvijek da postoji nekoliko zemalja koje će da kažu, a nemojte samo prema Kosovu, to je naše čedo. To je prema Prištini. Moramo prema Srbiji. Jer žive za to da se nešto napakosti Srbiji. Jer Srbija ne smije da bude niko u regionu. Srbija mora da bude mala, a nikada nije dovoljno mala da bi zadovoljala njihove apetite. Kad kažem mala, ne mislim samo teritorijalno, mislim i ekonomski, i politički, i na svaki drugi način. Mi smo se nadali da ćemo da dobijemo objašnjenje i izvinjenje britanske vlade. Naravno, nismo ga dobili, nećemo ga nikada dobiti. Sad bar znamo da ga neće dobiti ni oni od nas, ni zašto. Drugo pitanje je bilo, Luksemburg i Holandija su li mali? To govore neznalice. To pokazuje koliko ti ljudi ništa ne razumeju. Nije Xavier Bettel neko ko predstavlja samo Luksemburg. I nije Mark Rutte neko ko predstavlja samo Holandiju, a Holandija je, ne zaboravite, peta po bruto domaćem proizvodu, apsolutnom. A inače, mnogo značajnija i mnogo važnija nego što je peto mesto u Evropi. Iz mnogo razloga o čemu ne želim da govorim. I zajedno sve zemlje Beneluksa vam dođe. Nije mogao u ovom trenutku Aleksandar de Croo zbog unutrašnjih stvari, unutrašnjih problema. Ako vi to ne razumete, onda ja tu da pomognem ne mogu. Govorimo o ljudima u Srbiji. Da li su oni izneli zamerke, čuli ste ih svi. Od prava različitih grupa, LGBT prava najviše, do nekih drugih stvari. I potpuno drugačijih viđenja Kosova, odnosno poštovanje i nepoštovanje povelje Ujedinjenih nacija i rezolucije 1244. Što se tiče lovaca ovih, ako mogu da vas zamolim, samo da više o tome ne govorim. Ajko Boga vas molim, počnite da lovite više. Ajko Boga vas molim, nemoj više da nam pretite plivanjem po Savi i Dunavu, nemoj više da nam pretite ne znam čime, ubijanjima, proterivanjima. Evo, ne idemo nigde i nećemo da idemo nigde. Ajde više, pokažite jedan put i uradite to. Nemojte nas maltretirati više i da lažete kako ste veliki lovci i veliki batinaši i mnogo hrabri i na kraju nikad ništa. Neću o tome više ne da govorim, tome tema ni ne zanima. Poslednje pitanje. Izvolite, Informer televizija, Luka Velimirović. Luka, izvoli. Gospodine predsjedniče, imam dva pitanja za vas. Dakle, Albin Kurti prokušava da Srpsku pravoslavnu crkvu proglasi terorističkom organizacijom. Da li mislite da će njegovi zapadni mentori pokušati da ga zaustave u započinjenju nekog novog rata? Drugo, novinar Slobodan Georgijev je na svom Twitter nalogu napisao kako protesti ne smiju da propadnu i kako ih u tome podržava 50 poslanika, 100 novinara i jedna kompanija. I još jednom bih želeo da vas ispred redakcije Informera pozovem da gostujete kod nas i da vas pitam kada ćete nam dati intervju. Poslednje pitanje kada bude mogao. Pošto ja, znate, sad kad ovo završim, imam još jedan sastanak i onda trčim na avion. Sutra kad se vratim, nijedno dete opet neću da vidim, nego ću da trčim na sastanak sa Ramom. I tako. I tako svaki dan. Želim vam uspešan rad. Što se tiče prvog pitanja, ja ne mislim da oni mogu da proglase Srpsku pravoslavnu crkvu terorističkom organizacijom, niti da im je to namera, već žele da kažu da Srpska pravoslavna crkva učestvuje u udruženom zločinačkom poduhvatu sa teroristima i huliganima na unaoružavanju Srba i na destabilizaciji i ugrožavanju takozvanog teritorijalnog integriteta Kosova. To je ono što žele da urade sa Srpskom crkvom i to je još jedna od njegovih enverističkih borbi i demaćijevskih borbi u kojima pokušava Srpsku crkvu da označi kao vrhovno zlo. Što se tiče drugog pitanja, nemam komentar za ljude koji bi, one koji misle drugačije, strpao u logore i nikada se za to nije izvinio.
a u svakom slučaju i to sam ponovio bar u dva navrata. Nešto vam je smešno opet. Vama uvek nešto smešno. Da što ozbiljnija tema i što biste više neistomišljenika u logore da strpate, to vam je smešnije. A ja ću da zamolim neke ljude da podsete baš na tu izjavu kako bi simpatizere SNS-a strpao sve u logore. Pa da se vidi jesam li ja lagao i što vam je o svemu tome bilo smešno. Ima mi mnogo prečih briga od vašeg osmeha i podsmeha, a to jeste i situacija na Kosovu i Metohiji. Danas nisam želeo da govorim o situaciji u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, jer verujem da će tamo situacija biti mnogo ozbiljnija i teža posle 12. posle 13. Hvala vam najlepše.